To su žmurke sa vezanim očima. Drugari, samo pogledajte. Tu je toliko mesta za žmurke. I sa druge strane, također mnogo. Hajde da odlučimo ko će prvi da traži. Uradit ćemo to uz pomoć igrice papir, kamen, makaze. Hajde da počnemo. O, prva će da traži Britney. Ma ne brini, svakako će biti jako zabavno. Treba staviti masku na Britney. A sada zavrtite je. Da. Sakrivajte se. A brže. Jo, dosta, prestanite. A gde ste? Jeste se sakrili? A brojim do 5. 1, 2, 3, 4, 5. Idem da tražim. Sad ću vas naći. Sigurno ste negde pored? O, što je to? Osjećam nešto tvrdo. To? I tu je hrana. Wow! Šta? Da li jede nagece? To je tako smiješno. Devojke, kako ste? Nagece, hoću i ja nešto ukusno. O, imam tortu. Probat ću malo. Mary, pogledaj tamo. Hajde, Hana. I mi ćemo jesti hranu sa stola. Nadam se da Britney neće shvatiti da stojimo pored nje. Kako ukusno. Teško je stati. Mary, tiše malo. Može da nas čuje. Ali ne čuje. Sad ću baciti krompirić u tebe. O, čula sam nešto. Devojke, jeste tu? Ko to baca hranu? Mary, jesi to ti? Hana, sad ću vas uhvatiti. Znam da je neko pored. Sad ću vas uhvatiti. Samo ne ja. Skloni se. Sad ću se sakriti od nje. Samo hoću da jedem tortu. A nikad me neće naći. Je li to torta? Tako lepo miriše. Wow, a baš je lepa. Ali čula sam da je neko pored. Sad ću naći. O, ne dire nas, ne dire nas. Mary, moramo uzeti hranu sa sobom i bežati. Ovdje je opasno. A Britney stalno hoda pored. Moramo da pazimo. Gde ste nestale? Dođite kod mene. Znam da se tu neko krije. Naći ću vas. Mabel, dođi kod mene. Tu je bezbednije. Hvala, Kenny. A sada marš odavde. Ja sam ti pomogao, ti. O ne, Britney je pored. Sad će me uhvatiti. Treba bežati. Uhvatila sam jednog. I ko je to? Nećeš pobeći. Pa to je Kenny. Gotovo. Sada ti tražiš. Zašto ja stavljam masku konja? Hajde, okrećite me. Samo ne jako. Mogu da povratim. Dobro, jeste već pobegli. Idem da tražim. Dakle, ko je ovdje? To je Meda. Nije čovjek. Pa dobro. Nastavit ću da tražim. Možda ste tu. Naći ću vas brže od Britney. Vidjet ćete. Ja sam profesionalac u žmurkama. Ej, šta je to? Ko me udario? Ko je to? Sad ću vas naći. Nećete pobeći od mene. Opet! Ko me udara? Prestanite! Nemojte da me nervirate. Gotovo, idemo odavde. Ko je ovdje? Ko me gađa? Mary? Hana? Ko je to? Sad ću skinuti masku i gotovi ste. Hana je odlučila da zavitlava Kenija. Dobro, podržat ću je. Devojke, hajde, uzmite oružje. I hajde da zbunimo Kenija. Neće shvatiti gde smo. Hajde, udaraj! O ne, sad ste svi odlučili da me tučete. Prestanite! Ali zato ste svi pored. Lako ću vas uhvatiti. Prestanite, ko je to? Hana, Mary, Britney, ko? Uhvatio sam nekoga. Prestanite! Devojke, ne zaustavljajte se. Kenny, tu smo. Hej, stop, počinjem da se nerviram. Eto, uhvatio sam te, ko je to? A nije sve tako lako, konju?
Ajoj, gurnula si me u bazen sa kuglicama, ali uhvatio sam te. Sad sam sav mokar. Pa izvini, odavno sam htjela da uradim to. Spremna sam da tražim. Ima masku papagaja. Biće zabavno. Možete da me zavrtite? Spremna sam! Idemo. O, jeste se sakrili? Okej. Počinjem da tražim. Znam da ste pored. A šta je to? O, pa to je blaster. Cool. O ne, ona ima blaster, pucaće. Ležite svi, treba se sakriti. Ali hteo sam da pojedem tortu. Čekaj, Mabel, ne radi to. Da, pucam. Uz pomoć ove stvari ću brže uhvatiti vas. To će biti rekord u ovoj igri. A gde ste se sakrili? Naći ću vas. A blaster je već napunjen. Neću da me Mabel nađe. Treba nešto smisliti. Odlazim zajedno sa Grmom. Plašim se. A valjda je prestala da puca. Joj, treba bežati. O ne, zakačila sam košnicu. A nešto sam čula sa strane drveta. Tamo sigurno ima neko. O ne, puno pčela. Ne, odlazite. Ne, ja se krijem. Nemojte mi kvariti sve. Šta ste uradili? Napali su me pčele, u pomoć. Tu sigurno ima neko. Uhvatila sam te. A ko je to? Hana. Sad ja tražim, a ja ću imati masku doktora. Prestanite da se smete. Sad ću povratiti. Prestanite. Dobro je. Sada mogu krenuti da tražim. Mislila sam da će to biti lakše. Treba se vratiti na svoje mesto, ali posle Hane je tu sve srušeno. Tražim vas, a znam da ste blizu. Dođite kod mene. Jao, nešto je palo. Neko je bio tu. Nećete me prevariti. Dakle, to je Grm. A ne, treba mi čovek. Ne, nećeš me uhvatiti tako lako. Pobeću i braniti se. Ne, kotobac sa kuglice. To je sigurno Kenny. Prestani. I ovako mi je teško. Zavrtelo mi se u glavi. Društvo, gde ste? Dođite kod mene. Zagrlit ću vas i uhvatiti. Za malo nisam pala. Ajoj, tu je potpuni haos. Ne mogu da hodam. Znači, tu ste. Sad ću vas uhvatiti, ali gde ste? Trčim. Nećeš uhvatiti. Hoću. Ne sumnjajte u mene. Ja znam da je jedna osoba ispred mene. Moram nekoga uhvatiti. Neko je pao, to je moja šansa. Uhvatila sam. Ko je to? Mary! Znala sam to! A ja imam masku ribe. Hajde, spremna sam. Jedva čekam da uhvatim nekog od vas. Koliko kretenja. Jeste završili? Bežite sad. Ko je to? Je li to čovek? Ne, to je torta. Dobro, tražim dalje. Nije strašno. Imam još vremena. Idemo dalje. Šta je ovde? Šta je to? Čokoladna fontana. Sad su mi ruke u čokoladi. Ali to je jako ukusno. Dođite kod mene. Imam čokoladu za vas. Sad ću opet pasti. A šta je to? Isto torta. Uzet ću je sa sobom. Dođite kod mene. Bacat ću tortu vas. Eto vam. U stvari ne. Torta se mora jesti. Mary, svi smo tu. Dođi vamo. Pala sam. Ne mogu više. Drugari, izgubila sam. A vi ste pobedili. Ne ide mi ova igra. Bolje da jedem tortu. To mi ide mnogo bolje. Ajoj, ja ne znam ništa. Što ti je, Mary? Nemoj da brineš. Samo se igramo. Da, ako nećeš da se igraš, hajde da jedemo tortu. Baš je ukusna. Završila sam. Želim čokoladu. Ozbiljno?
Moramo spremiti čokoladu za tebe. Smislio sam nešto. Treba mi KitKat. Da, evo ga. Celo pakovanje. Jao, već sam sve pojelo. Nema veze. Ostale mi čokolade Hershey's. To je super. Baš je lepa. Njom, njom, njom. Dakle, vraćam u pakovanje i može da se služi. Unuče, umazao si se čokoladom? Dobro, neću te dirati. Dakle, baka kreće da sprema, a već sam isekla svo potrebno voće. Sada treba uzeti kalup za čokoladu, a čokoladu ću napraviti od čokoladnog namaza Milka. Da, to bi trebalo biti jako ukusno. Sipam u kalup čokoladu, a sada stavljam na svaku čokoladicu voće. Ispalo je tako lepo. Ostalo je sve to zalediti. Idem da stavim u frižider. A ja ću dati sve od sebe. Treba mi moj aparat za kafu. Samo što ja neću praviti kafu, već kakao Nesquik. Njega svi vole, zar ne? Napišite u komentarima da li volite kakao. Dakle, uključujemo i gledamo kako se čokolada topi pred našim očima. O, da. Došla mi je dobra ideja. Wow, je li to kakao sa čokoladom? Zvuči ukusno. Gde treba pritisnuti da bih dobio još? Jao, sve sam slomio. Kakav je to miris. Šta je ovo? Moj aparat! Jao, šta je ovo bilo? Kako se to desilo? Kimberly, prijatno. Oho, a gde je treća čokolada? Okej, onda ću probati šta ima. Wow, to je klasika. Hershey's vole svi. Baš ukusno. A sad ću probati ovo. Ova čokolada je još uvek hladna. Wow, na njoj je toliko lepog voća. Neverovatno. Nije loše, sviđa mi se. A lepo je, ali nije wow. Odlučila sam da je pobedio Quentin. To, pobeda je moja. A sada želim krofnu. Čekam od vas lepe i ukusne krofne. Najbolja sam u tome. Dakle, iseći ću čokoladu na male komadiće. A zatim treba to sve istopiti. Stavljam čokoladu u činiju i čekam da se potpuno istopi. Brzo će to. Odlično. A sada stavljam rukavice. Sama sam ih isplela. I sipam čokoladu u kalupe za krofne. Imat ću divne čokoladne krofne. A zaledit ću ih uz pomoć spreja za hlađenje. O da, svaka mi čast. Naše čokoladne krofne su spremne. Sada ih treba umočiti u testo. A zatim ispohovati. To je to. Ostalo je ispržiti krofne u fritezi sa vrućim uljem. Kakav miris. Dakle, moje ukusne krofne sa čokoladnim punjenjem su spremne. To će biti jako ukusno. Za malo da zaboravim. Moram preliti krofne istopljenom čokoladom. Da, pogledajte kako lepo curi čokolada. I svaka krofna obavezno mora imati šarene konfete. Da, sad sam sigurno završila. Kimberly, možeš probati. Bako, dobra si. Ali mogla si sve uraditi mnogo lakše. Vidi, to su gotove krofne i baš su lepe. Kimberly će se dopasti. Dakle, napravit ću kulu od krofni. A sad ću to sve stisnuti, tako je. Eto, sad imam jednu veliku krofnu. Super. Ajoj, ova deca. Dobro, vreme je da spremam svoje krofne. Već sam napravio testo sa ukusom Skittles. Sad ću sipati testo u aparat za krofne. Da, sve krofne će biti lepe i šarene. Kimberly će biti oduševljena, 100%.
O da, ispalo je neverovatno lepo. Ali to nije kraj. Stavit ću sve krofne na rešetku. A sada treba preliti krofne šarenom nutelom. O da, to će biti jako ukusno, verujte mi. Odlično mi ide. Dakle, sve spremno. Kim, probaj brže. Wow, jao, a šta je to? Izgleda čudno, ali probat ću. Pa ukus je skroz običan, a ništa posebno. A sada želim probati ove šarene krofne. Tako su male i slatke, prelepo. I na kraju ću probati ovu čokoladnu krofnu. O da, koliko čokolade. Nevjerovatno, ovo je sigurno pobednik. A da, pobeda je moja. To, jeste čuli? A sad mi se pije koktel. Hajde, počnite da spremate. A konačno mogu spremiti nešto zdravo. Iscedit ću sok od pomoranđe. O, kakva moćna stvar. Da, odlično. Bako, jeste li dobro? Je li vam treba pomoć? Ne, šefe, ne treba. Pa dobro, počet ću da spremam svoj koktel. U šejkeru ću promešati različiti sokovi. Imam puno različitih ukusa. Da, odlično. Ostalo je sve dobro promešati. Da, ja sam majstor. Kako zanimljiva igrica. Bako, šta ti je? Spremila sam sok od naranđe, sve u redu. Mešam. Oho, svi su već nešto napravili, a ja nemam ništa. Treba hitno nešto spremiti. Tačno, samo ću poručiti koktel. O, da, to mi treba. Pa gde je taj kurir? Mamice, ne jedi me! Šta se to čuje? Kakvo je to čudovište? Čudovište? U pomoć! Ojoj! Kakav užas! Kventine, šefe, gde ste? Dajte da vam pomognem. Spasit ću vas. Nećeš nas pojesti, čudovište. Jesu kokteli spremni? Samo jedan? Pa dobro, hoću da ga probam. Ukusno, ali osjećam se čudno. Više ne želim piti taj koktel.